Istraga o slučaju Danke Ilić privodi se kraju. Posljednji rezultati veštačenja nadzornih kamera u Banjskom polju i Boru sada su stigli, a ključno pitanje koje se postavlja je, da li će ovi dokazi biti dovoljni za podizanje optužnice. Uspeli smo da kontaktiramo Ivanu i pitamo je šta očekuje od istrage. Tim povodom oglasila se i majka Danke Ivana Ilić. Nadam se da će pravda uskoro biti dostignuta i da će osumnjičene osuditi za ubistvo moje Danke. Znam da su oni to učinili, oni su tog dana prošli autom pored moje kuće, videla sam ih, njih dvojicu. Ja verujem u tužilaštvo, rekla je Ivana i dodala. Građani Bora mene napadaju, govore mi da sam nemajka, da sam ja kriva, ne mogu ulicom da prođem, stalno mi dobacuju i uznemiravaju me. Zovu me na telefon i svašta mi govore, ali tužilaštvo će dokazati da ja nisam kriva, a narod koji me nepravedno osuđuje i krivi njima na dušu neka ide, rekla je Ivana za naš portal. Šta vi mislite kako će se istraga završiti i ko je zaista odgovoran, pišite nam u komentarima.